Naravno da posle debakla u sredu da želimo da naravno završimo prvenstvo sa pobjedom i da popravimo taj slab utisak iz srede. Jednostavno razmišljamo samo o tome da završimo ovaj jesenji deo koji je u neku ruku bio strahovito nezgodan i težak, ali to je sve sastavni deo fudbala i da završimo onako kako želimo. Sigurno nam se očekuje teška utakmica protiv odlične ekipe Vojvodine koja je to pokazala u prošlom meču s nama, ali sigurno da je ekipa spremna za nas, možda i utakmica sezone, igramo na našem stadionu, šansa da ostanemo u trci s Partizanom, možda i da budemo jesenji prvaci, da ćemo svoj maksimum pokušati da pobedimo, mislim da imamo kvalitet za to i da ne smemo da dozvolimo bilo koje ekipi da dođe dva puta kod nas i da nas pobedi. Svesni smo težine, ali kažem, spremni za utakmicu, jeste da imamo malo problema što se tiče povrede tih stvari, ali svako ko bude izašao na teren da će maksimum se pobedi. Svi oni koji sutra dođu na Marakanu kako bi gledali fudbal, imaće prilike da pozdrave i sigurno najtrofejnije sportiste Sportskog društva Crvena zvezda u godini koja je za nama, to su vaterpolisti našeg kluba. Oni će nešto pre početka utakmice izaći na atletsku stazu kroz tunel na severnoj tribini i sa sobom doneti pehar Superkupa Evrope koji su osvojili nedavno pobedom nad Radničkim u Bečeju. Tri stvari na koje sam ukazivao pre utakmice i na svim analizama nisu bile napravljene. To su tek tri ključne stvari koje trebamo sada ponoviti ako želimo uspeh. Naravno, mi ih u sredu nismo ni blizu bili tim taktičkim stvarima koje smo zahtevali pre utakmice, zato je i usledio poraz. Evo, u istom trenu sam i odgovorio na vaše sledeće pitanje. Tako da, te tri stvari koje krase Vojvodinu treba da svedemo na minimum i onda će naravno biti mnogo lakše. Ako opet pristupimo onako kako smo pristupili, opet će da imamo problem. Tu velike filozofije nema. Ninković će veoma teško sutra nastupiti, tako da izgledi su veoma, veoma mali. Pa evo, Miljaš ima isto veliki problem, ali nadam se da će moći skupiti snage, jer i celu sezonu i kad je imao problema, on je to odradio na kapitenskom nivou, tako da mislim da će on probati da da sve od sebe i da će ući maksimalno spreman tu utakmicu. Naravno, već i Pečnik ima nekakvih problema, zbog toga i u sredu nije počeo utakmicu. Njemu stanje malo bolje, nadam se da će danas još uz tu terapiju koju ima da smogne snage sutra za tih 90 minuta. Pa slažem se s tim da se mogu izvući pouke, nadam se da i mislim da imamo dovoljno vremena da izvučemo te pouke. Što se tiče atmosfere, sigurno da nije savršena, jer posle poraza nikad nije dobra atmosfera u slačionici. Dobro je što dolazi nova utakmica s njima, ja bar tako razmišljam, za tri dana, jer to je šansa da pokažemo da vredimo više nego što smo pokazali u sredu. Da odigramo na nivou na kom znamo da odigramo i na kom smo igrali dosta utakmica ove sezone, posebno kod kuće, i da dođemo do pobede. Što se tiče atmosfere i svega, mislim da su igrači stvarno svesni važnosti ove utakmice i da sve ostale stvari i sve druge probleme treba zaboraviti. Ima vremena kada se razmišlja o njima. Pa što se toga tiče, da, mislim da nismo taktički stajali kako treba, samim tim je teško biti blizu protivnika i biti agresivan. To jesu jedan od tih taktičkih stvari o kojima je trener pričao da moramo da uradimo bolje, a što se tiče agresije i svega, siguran sam da ćemo biti agresivni i, kažem, dati sve da pobedimo utakmicu. Šta da odgovorim na to pitanje? Ja ću svoj posao odraditi i sutra onako kako najbolje znam, dati sve od sebe. Sve ostalo nije do mene. Naravno, samo... Pa to se provlače bukvalno svake sedmice, već jedno, dva, tri meseca. Ja sam tu nemoćan i niti mogu da šta korigiram, jedino da radim, da napravim sve što mogu da napravim, a ostalo nije do mene. Imate sve pravo i klub da se odluči onako kako misli i vi da napišete onako kako mislite. Ja moram da odradim i odradit ću svoj posao do zadnje sekunde ovde, maksimalno profesionalno i skoncentrirano. Kako god, najverovatnije će informacija doći do njih.
ako ne preko mene, sigurno preko nekog kanala, to je jedna stvar. Druga stvar, iz iskustva ovog jesenjeg dela, svaki put kad smo znali rezultat, pogotovo kad je bio on dobar za nas, mi smo pali na glavu. Tako da, jednostavno mi moramo da gledamo u svoje dvorište i da tu počistimo ono što treba i da napravimo ono što mi treba da napravimo, a kako će drugi, to ne sme da nas zanima i treba da držimo koncentraciju na ono što mi treba da napravimo, a u sredu smo videli da nismo napravili ni blizu onog što je bio dogovor, tako da imali smo priliku da uđemo u polufinalu kupa, što ne znači da one ekipe koje su ušle u polufinalu kupa da su slabe, barem ravno naprotiv, tako da to ne, ako je Partizan ispao, ne znači da bi mi, ako bi ušli eventualno u polufinale, da bi mi došli do kraja. To ako ko misli, vara se, i to debelo. Ekipe su kvalitetne tamo i zasluženo su tamo gde jesu. Mi smo zasluženo ispali i tu je sva filozofija koja u ovom trenutku stoji, tu nema više šta da se priča. Pa već sam rekao, već smo jednom pali na glavu, zato što su sve te stvari koje nemaju toliko veze s terenom i uticale na nas. Sigurno ne tražimo alibi bilo kako u tome, ali normalno je da se pričalo o tome koliko je u novinama, toliko je u slačionici i da nam je to na neki način malo odvuklo pažnju, ali stvarno svako ima pravo da radi to što misli da treba da radi, a mi kao tim moramo da razmišljamo o klubu i o uspesima što samih nas, što kluba zajedno i mislim da to moramo da u subotu se dignemo iznad toga, da odigramo utakmicu na vrhunskom nivou i da pobedimo, jer samo tako možemo doći do tri boda koje su nama najbitnije da bi otišli na odmor na način kako treba i spremili se za nastavak sezone, jer koliko god da je izgubljeno, jeste za mene stvarno ovaj trofej kupa veliki trofej, ali prvenstvo jeste sigurno za nas najbitnije, to smo pričali na početku sezone, mislim da smo napravili dobar rezultat što se tiče ovaj dešavanja u klubu i svega do sad. Ne treba da to prospemo u posljednjoj utakmici, već treba da dođemo do tri boda, jer mislim da stvarno vredimo i da smo zaslužili radom, trudom i vežbom što smo radili ovih 6 mjeseci da dođemo do ta tri boda koja mnogo znači.